Доброе утро. Zašto toliko dugo čekamo? Šta ovaj čeka? Trebalo bi početi, zar ne?
Dobro jutro. Zar je već svanula? Jasne. A vi ste lovili noćas? Čuo sam pucanj. Da, pucao sam. Dugo sedite. Noć. Da, ja patim od nesanice. Da, da. Žao mi je. Nemam čime da vas ugostim. Ne mari. I onako sam samo usput. Vi ste poznavali našeg starog lekara? Pa naravno. Dok je još živeo gore u šumi u svojoj kući, potpuno usamljen, svi su mislili da je lud. Da, tako se pričalo. Naš novi seoski lekar pričao mi je da je stari doktor zastupao mišljenje da se za mnoge osobe, inače dobrog zdravlja, može predskazati kada će umreti. Da, kako se pričalo? Nekoliko mjeseci pre no što do toga dođe, on bi znao da prijateljima nekog čovjeka prethodno najavi naprasnu smrt. I ta osoba bi u određeno vreme umrla. A bez uzroka koji bi se mogao utvrditi. Zašto to meni govorite? Htio sam samo da vam kažem da ja nisam toliko prazno veran. Kao, eto, pojedini ljudi od nauke. Da li se sve ovo što vi pričate odnosi možda na mene? A vi često izlazite noću. Pucate. Ne spavate. I nešto zapisujete. Vi mislite da s mojim mozgom nešto nije u redu? Budi Bog s nama. Htio sam samo da kažem da nisam praznoveran. Iako me uplašilo to vaše pucanje. Vi ste lovac i niste praznoveran? Ni slučajno. Naš seoski lekar koji sad stanuje u toj kući pričao mi je da je doktorov uljani portret koji visi u predsobju jedne večeri oživeo. Priviđenja, kaže on. To nisu čista posla. Da nije taj naš novi lekar
Utekao je iz neke ludnice, a? Sedmi oktobar. Našao sam rešenje tajne. Noćas mi je to rešenje došlo iznenada. Kao nekim otkrovenjem. Tako jednostavno, užasno, jednostavno. Šta se to dešava, jel? Strah vas je kazne. Jeste li videli prokletinju? Opet je vila u okolini. Svakog dana nalazim tragove njenog prisustva.
Našao sam sveže tragove šapa. To je užasno. Neizdržljivo. Zakljao bih se da cijele noći nisam oči sklopio. Nisam ni trenuo. Bio sam budan. Stražario sam. Ako su ova zapanjujuća iskustva stvarnost, poludeću. Ako su plod uobrazili, već sam lud. Dugo smo nas čekali noćas. Zjolski sam se namučio. Put je strašan i nekoliko puta sam zalutao osim toga noći. Ovaj posao treba da se obavi još noćas. Umoran sam i prljav, trebalo bi da se okupam pre nego što dam svoj iskaz. Mislio sam da ste pobegli, da se ne biste pojavili pred našom porotom. Kao što vidite, nisam pobegao. Požurio sam da svom listu pošaljem izveštaj. A da li se taj izveštaj razlikuje od iskaza koji ćete ovdje dati pod zakletvom? Razlikuje se ponešto. Jer ono što sam napisao za novine, u stvari nije pravi novinski izveštaj, već više slobodan opis izmišljenog događaja. Ali pazite, ovdje dajete iskaz pod zakletvom. Zato sam toliko i žurio. Sve što ću ovdje reći, može se slobodno smatrati delom mog iskaza pod zakletvom. Kunem se da ću govoriti samo istinu. Govoriš li ozbiljno? O tim stvarima mogu samo ozbiljno da govorim. Zar zaista veruješ da postoji nekakva prokletinja, kako je ti zoveš? Ako stvarno postoji, zar misliš da ćeš odgonetnuti tajnu? Zašto smo ovamo došli? Ako je taj fenomen s one strane objašnjivog, zar nije neozbiljno što veruješ da će ti se ta prokletinja ovdje pojaviti? Od kako sam kod tebe u gostima, ne treba da ti kažem koliko mi je drago što si me pozvao da zajedno lovimo. Zapazio sam da izbjegavaš odgovore na moja pitanja. Ti si novinar, pa zato ne bih htio da ti poslužim kao lik za neku pripovetku. Ja ovdje nisam novina, niti bilo šta pišem sada. Pisat ćeš posle. Hoćeš da kažeš, izmislit ću neku fantastičnu priču. Morat ćeš da izmisliš. Idemo. Rekao si mi da biljke misle, da kristali postupaju razumno. Šta to znači? Je li to odgovor? Da li su to dve stvari ili je to jedna ista pojava? Je li to prokletinje? Ne znam. U ovom svetu u kom se mnoge pojave objašnjene postoje i one koje su ovijene velom tajne. To je čisto izvrdavanje. Kako nije? Mjesecima živiš sam u onoj brvnari. Noću izlaziš, lutaš, kažeš da patiš od nesanice. A mene ne možeš da zavaraš. Opsednut si time da rešiš zagone. Priznaj da pogađa. Došao si ovamo da proveriš da li postoje tragovi prokletinje. Da li ti se desilo da se sjetiš nekog starog prijatelja? A on ti sutra zakuca na vrata. Ili
kao kad majka nasluti da se nešto događa s njenim detetom. To su već poznate stvari. U redu, dobro, poznate su. Sanjaš, recimo, čudan san. I on ti se ujutro pretvara u stvarnost. Ja retko sanjam. Ili kad te obuzme osjećanje da si nešto već uradio, već video. Da si već bio na tom istom mestu. A čekaj, čekaj, čekaj. Kod nas nema ta neobična iskustva. To su čudesni i neobjašnjivi impulsi koji dolaze s one strane stvarnosti. Grčki eposi, biblijske priče, srednjevekovne legende, istočnjačke hronike. Pune su takvih pojava. Da. Legendama možeš da veruješ ili da ne veruješ, jer to su priče. Nauka je uspjela da odgonetne mnogo od onog neobjašnjivog. Ali mnoge tajne ostale su nerešene, zauvek. Naprimjer, ljudski mozak. Da, recimo, pamćenje, mišljenje, funkcionisanje ljudskog mozga, ili, na primjer, priroda, biljke, kamenje. Neki fenomeni i dalje leže s one strane objašnjivog. Ja zaista verujem da priroda razmišlja o poslu koje obavlja. Čime to priroda razmišlja kad nema mozga? A čime misli biljka? Kad ni biljka nema mozga. Aha. Znači i biljke spadaju među filozofe. Voleo bi da saznam neke njihove zaključke. Podsjetit ću te na neke poznate primjere. Evo, biljke mesožderi, recimo. Tako je počeo svoju tvrdnju da biljke misle. Gospodine, nastavljamo istragu. Vratimo se prvom pitanju. Nekoliko pitanja. Koliko vam je godina? 37. A jeste li vi dobro poznavali pokojnika? Jesam. A da li ste vi bili s njim kad je on umro? Blizu njega. Kako je došlo do toga? Mislim, kako ste se vi tamo našli? Bio sam kod njega u posjeti. Stanovali smo ovdje. U ovoj brvnari. Odakle smo zajedno polazili u lov.
Međutim, moj cilj delimično beše da proučim njega i njegov čudački i usamljenički način života. Izgleda mi je kao zgodan model za ličnost neke priče. Iznesite okolnosti pod kojima je ovaj čovjek umro. Jeste li me shvatili? Možete se povoljno koristiti vašim zapisima i pribeleškama. I molim vas, jeste li me razumeli? Vi ste svedok. Iznesite činjenice i nemojte nam pričati priče. Ja ponekad pišem pripovetke. Ja ih ponekad čitam. Hvala vam i sljedeći. Mislio sam na pripovetke uopšte. Nisam imao u vidu vaše. U prisustvu smrti humor se uvek upadljivo ističe. U ćeliji smrti dosetka najbolje pali. U prisustvu smrti ljudi jedva čekaju da se nasmeju. Čitajte, čitajte. Kad krenu smo od kuće, sunce tek što beše izgrejalo. Tamo je najpodesnije mesto. Tamo na drugoj strani. Ne postoji mrtva, inertna materija. Sve je živo. Sve posjeduje nagonsku snagu, stvarnu i potencijalnu. Kada vojnici prave red, dvored, četvrored, mi to zovemo razum. Kada guske u letu tvore klin, mi to zovemo nagonom. Kad se homogeni atomi nekog kristala u prostoru ređaju u matematički savršene forme i oblike, a čestice smrznute vlage formiraju se u simetrične oblike, mi nemamo šta da kažemo. Čovjek je poznat samo uzrok kao prethodnu okolnost i rezultat kao posljedica. A vidiš, ono između
Mi ne razumemo. Čovjek koji je više puta video kako pas goni zeca, a nije video pse i zečeve u drugim okolnostima, pomislio bi da je zec uzrok psa. Reci šta je to bilo. Ništa. Prošle noći, dok si spavao, posmatrao sam zvezde i primetio sam kako iščezavaju s leva na desno, kao da je između mene i njih nešto prošlo, a ja to nisam mogao da vidim. A zvezde nisu bile dovoljno jake da pokažu obrise te prokletinje. To mi se nije svidelo. Koji je to đavo? Ona prokletinja. U ovoj nagoreloj knjizi vrata. U pokojnikovom dnevniku postoje neki zapisi koje bi kao svojevrsna sugestija na neki način mogli da posluže nauci, ali nikako ne mogu da se oslobodim osjećanja da je sve to u tragičnoj vezi s njegovim životom i karakterom. A možda i sa sudbinom. Mada, ne smatram da su to nastranosti poremećenog uma. Prilikom istrage njegov dnevnik nije priložen dokaznom materijalu. Je li vam zlo? Sve što je govorio bilo je tako logično. Neprestano mi se vraćaju njegove posljednje reči. A koje su bile njegove posljednje reči? Vama nije dobro. Ne. Vi to ne razumete. To je za mene bilo novo saznanje. Pa šta vi to govorite? Ja sam pročitao knjigu, ali mislim da ne treba zbunjivati porotu. Predosećio sam da će doći do tragedije. Zato sam ostao jer sam verovao da mogu da pomognem svom prijatelju. Jesu li njegove poslednje reči bile prokletinje? Htio sam da pobegnem kad se pojavila ona.
Već tada je bio mrtav. Sve je iskidano, skorelo od krvi. Već smo to jednom vidjeli. Jedino je iskaz ovog svjedoka nov. Gospodo, mislim da nemamo boljih dokaza. Vaša dužnost vam je već objašnjena. Možete se povući da još jednom razmotrite ovaj slučaj i donesete odluku. Da. Kao predsjednik, želio bih da vam postavim jedno pitanje, gospodine istudniče. Kažite, predsjedniče. Iz koje ludnice utekao ovaj vaš posljednji svjedok? Vrata! Iz koje ste ludnice ovog puta pobegli? Knjiga, pokojnikov dnevnik, izgleda da vas je jako zainteresovala. Čitali ste je dok sam ja davao svoj iskaz. Mogu li ja da je pogledam? Javnost bi vrlo rado saznala nešto više. Ta knjiga nije u vezi sa ovom stvari. Svi zapisi u njoj uneti su mnogo ranije. Osim toga, mnoge stranice su nagorele, mnoge iskidane, a datumi mnogih događaja su nečitki. Mi, porotam, nalazimo da je ovog čovjeka ovdje zadesila smrt od kanđirisa. U tom mišljenju nismo bili jedinstveni, ali je to odluka većine. Sad svi redom potpišite. Priznajte da se u tom dnevniku nalazi rješenje tajne. Da. On je našao rješenje. Pisao je da mu je došlo iznenada, kao neko otkrovenje, i dodao da je jednostavno, ili kako je on rekao, užasno jednostavno. I to će ostati tajna? Da, jer ja ću sve te hartije spaliti. Zbogom.
Neću da idem odavde, neću. Neće me oterati odavde. Ta prokletinja. Ne, ovo je moja kuća. Moja zemlja. Ovo je moja kuća. Moja zemlja. A prokletinja je takve boje. Neće me oterati. Ovo je moja zemlja. Moja planeta. Nikome neće oterati odavde. Borit ću se.